Predstavnici poljskih, privrednih i prosvetnih sindikata Solidarnost bili su gosti Obrenovca samo dve nedelje, pošto se obrenovačka delegacija vratila iz Poljske. Svrha posete je da se prijateljstvo između dve zemlje proširi pre svega na kulturnom i prosvetnom planu. To je i razlog što je njihova poseta počela u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. Ja nisam očekivala da će oni posle 15 dana našeg boravka već naći vremena da dođu i da odgovore na moj poziv. To je već jedan znak ozbiljnosti da ta saradnja treba da bude produbljena. Na koji način? Ići će se na to da deca iz Poljske dolaze kod naše dece, da se vidi kako se uči u poljskim školama, kakve su učionice, kakav je sistem rada, a da oni opet dođu i da vide kako mi to radimo. Saradnja sa Poljskom počela je pre dve godine, najpre u okviru poseta predstavnika opštinskih delegacija. Pošto su prve razmene učenika urodile plodom, otvorile su se i neke nove mogućnosti. Naša deca žele da dođu u Srbiju i uskoro možete očekivati još poljskih učenika. Nadamo se da ćemo obići još neke škole sa kojima možemo ostvariti saradnju. Prosvetni radnici iz Obrenovca prilikom posete Poljskoj imali su priliku da vide na koji način funkcioniše prosvetni sistem u ovoj zemlji. Nešto je različita njihova koncepcija u organizaciji nastave. Oni imaju jednu vrstu škola koje su mešovitog karaktera, gde imamo gimnazije, ugostiteljske škole i sasvim druga zanimanja u oblasti tih srednjih škola. Osnovno obrazovanje je prilično isto našem, tako samo možda u programima se nešto razlikuje, neke specifičnosti, inače imamo dosta sličnosti, imamo dosta interesovanja njihovih škola za saradnju sa našim školama. Poljaci i Srbi imaju dosta toga sličnog, ali naši učitelji i nastavnici koji su boravili u ovoj zemlji kažu da postoji još mnogo toga što naši prijatelji cene. Cene tu našu tradiciju, cene taj naš mentalitet koji pokušavamo da prenesemo deci, to porodično okupljanje u domovima, to što mi želimo deci da usadimo neke naše stare načine ponašanja i gledanja na svet. To je ono što se njima jako dopada i ovim putem su to i podvukli. Pored osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, sindikalni predstavnici obišli su privredna društva TENT i ProTENT.